Baš je cool što Patrik ide u našu školu. Mnogo je cool. Ali je baš loše što je Dijana njegova sestra i što mu je mama tako stroga. Ćao, društvo. Patriče, ćao. Dođi ovamo. Aha. Patriče, rekla sam ti, nemoj da se družiš s ovim iz 10G, sam ti rekla. Rekla sam ti, tetka Chloe, Patrik se ne bi trebao družiti sa 10G, oni su loši. Jesi li čula? Ma šta kažeš, ko je loš? Zapravo mi smo cool i Patrik je naš prijatelj. Patriče, govorim ti poslednji put, nemoj da si se družio sa 10G. Ti si dobar momak i slušaš, naučit će te lošim stvarima, razumeš šta hoću da ti kažem, Patriče? Aha. Tako je, tetka Chloe, jesam ti rekla da Patrik ne treba da se druži uopšte sa tako lošom ekipom. Da, jesam je bila jasna, Patriče. Da, mama, jesi. Uzmi Dijanu za ruku, lepo idi u učionicu, ajde. Ne družimo se više s Patrikom. Da, idemo u učionicu. Nemoj da se družiš s ovim iz 10G, jesam ti rekla. Ne treba nam tvoj Patrik. Neka se Dijana bakće da s njim. Dijana, zašto si ispričala sve moje mami? Patriče, zato što su oni loši i loše utiču na tebe. Aha, sada će da mi se smeju. Patriče, smiri se. Niko ti se neće smejati. Idem u učionicu, a ti bi trebao da učiš. Da, sestro. Ćao, društvo! Ćao! Ćao! Jesi li opet došla sa onim Patrikom? Dosta mi je više Patrika onih bezobraznika! Društvo, zapravo tetka Chloe ne dozvoljava Patriku da se druži sa 10G. Wow! Dijana, reci nam šta se desilo. Društvo, smirite se, ništa posebno se nije desilo. Tetka Chloe je došla u školu i rekla onim bezobraznicima da Patrik ne sme da se druži sa 10G. Nadam se da će pomoći i da se Patrik više neće praviti važan. Patriče, da li slušaš mamicu? Zašto ne pričaš sa nama? Zar ne vidiš? Zauzet je pravi matematičar. Patriče, jel mama tvoja rekla da smo mi bezobrazni? Ostavite me na miru, nisam više vaš drugar. Patriče, sve nam je jasno. Makni se sa mog mesta. Sedeću ja gde ja želim. Ne može, to je moje mesto, Patriče. Patriče, ja ne bih bio tako drzak da sam na tvojom mestu. Dosta mi te je. Tako je već bolje. Jano, ne diraj ga, reći će te mami svojoj. Ha, ili Dijani. Bolje da nisam ni dolazio u ovu školu. Pravo si, Patriče. Patriče, imaš li neku drugu odeću ili dolaziš u školu u istoj pidžami? Slušajte, ostavite me na miru svi. Patriče! Patriče, dolaziš li? Odlazi! Dijana! Patriče, šta hoćeš? Idem u kantinu. Dijana, ideš li? Hajde da požurimo, inače će 10G zauzeti najbolje mesta. Devojke, stižem. Uzmite mi lisnato sa euro kremom i kakao. Patriče, požuri, reci mi šta hoćeš. Dijana, potrebna mi je tvoja pomoć. Kakva pomoć? Pusti me da idem u kantinu, nakon toga mi možeš reći šta želiš. Ne, Dijana, bit će prekasno. Uff. Dobro, reci mi šta hoćeš. Dijana, sećaš se kada si mi obećala da ću da postanem cool? Da, sećam se. Zašto to pitaš? Prijatelj si sa 10G, oni su cool, ti si cool. Pa nisu više moji drugari, smeju mi se. Kako misliš da ti pomognem? Da li želiš da pričam sa 10G i da im kažem da ti se ne smeju? Ne, želim da budem cool, moraju da mi se plaše. Stvarno, Patriče, da li razumeš da to neće biti lako? Dijana, u suprotno ću reći mami za tvoje drugare. Uf, dobro, Patriče. Dijana, šta se dešava? Zašto još nisi došla u kantinu i šta pišeš? Deseti G će pojesti svu ukusnu hranu. Dijana, šta ti se desilo? Dijana, hoćeš ja da popričam sa Patrikom? Ne, drugari, ne pričajte ni sa kim. Imamo hitan slučaj, idemo. Šta? Nastja, se li čula? Idemo u učionicu. Društvo, slušajte, znači potrebna mi je vaša pomoć. Moram napraviti cool dečka od Patrika.
Dijana, šta će njegova mama reći? Dijana, ako tetka Chloe sazna, gotova si. Zajedno sa Patrikom. Ništa se neće desiti, ne bojim je se, želim da postanem cool. Društvo, slušajte. Moramo pomoći Patriku, inače će reći tetki Chloe da ste me posećivali. Dijana, da li si sigurno da je ovo pravi izbor? Dijana, ne savjetujem ti da to radiš. Dijana, nemoj rizikovati, možda ćeš zaželiti kasnije. Drugari, ne razumete. Moramo pretvoriti Patrika u cool lika i pokazati to 10G. Da, svi će da mi se plaše. Patriče, iskuliraj. Ja mislim da moramo pretvoriti Patrika u cool lika. Idemo, hajdemo. Moramo promijeniti njegovu frizuru. Definitivno. Moramo da mu stavimo gel. Da, da. Šta još možemo uraditi? Neku tetovažu, piercing, kožnu jaknu i duksericu. Šta čekate? Pa uradite. Ja ću tetovažu. Ja piercing. A ja ću pozajmiti kožnu jaknu od momka iz 11. razreda. Dijana, izvoli. Hajde da uradimo frizuru, požuri. Okej, daj mi to. Devojke, treba mi cool frizura. Patriče, ne brini, bit ćeš cool. Gore, gore, gore. Čekaj, čekaj, moraš pustiti kosu. To je to. Onda ćeš stvarno biti cool, veruj mi. To je to, prekratko je. Dijana, ja sam pronašla ovo. Odličan posao, Điđi, završavamo njegovu frizuru. Tetovaže, piercing. Biću tako cool. Patriče, ne pomeraj se. Najcool kožna jakna, naša sam ju u ormariću od momka iz 11B. Bravo, Artjome, donesi ovamo. Bilo je tako cool, čitava kantina je bila naša. Bilo bi bolje da 9A nikada ne dolazi u kantinu. Tiše, čujete li nešto? Nešto iz učionice, hajde brzo. Patriče, tako si fancy. Da, jo, za malo da se zaljubim. Devojke, nemamo mnogo vremena, požurite. Wow, jeste li čuli? Da. Zar nekako možemo da pomognemo Patriku? Moramo da vidimo šta oni to rade. Deset G, zatvorite ta vrata. Da, napravit ćemo takvu transformaciju da ga nećete prepoznati. Ništa ne može pomoći Patriku. Mamin sinčić. Jedino mu pidžame stoje. Slušajte 10G, kada vidite Patrika, pobeći ćete iz ove škole. Da, Patrik će biti toliko cool. Trebali biste se bojati. Patriče, mislim da sam se zaljubila u tebe. Nastja. Sve je gotovo. Wow. Cool. Wow. Dijana, šta je s ovim? Điđi, kako to misliš? Baci. Dobro. Patriče, stvarno si cool lik. Da, ja želim da budem tako cool. Dijana ima tako cool brata. Ja stvarno izgledam kao cool lik. Da, mnogo si zgodan. Mnogo zgodan. Da, ti si pištolj, bomba i raketa. Cool. Izgledaš kao bajker. Čak ti zavidim. Treba mi još i telefon. Ali Zlatan je. Dijana! Dijana, reci mi kako da ga pogledaj koristi. Pogledaj, lako je, podigneš gore i onda tu imaš slike, brojeve telefona, jasno? Da, jeste. Kako izgledam? Cool! Patriče, idi u učionicu, počinje ti čas. Dobro, onda idem. Nastija, si li videla Patrika? Da, naši momci ne mogu da se porede sa njim. Slažem se. Artjome, si li vidio Patrikovu transformaciju? Da, Kostja, definitivno će biti cool. Dijana, ako ja budem kao Patrik, hoćeš da me voliš? Dima, nikada nećeš biti kao Patrik. Momci iz 9A su naivni. Da, hoće da pretvore Patrika u cool lika. Možda su ga obukli u još jednu pidžamu. Hej, miševi, jeste me čekali? Wow, jel on bajker? Patriče, si li to ti? Maruška, vidiš li ti ovo? Patriče, dođi, sedi ovdje kod mene, dođi, sedi. Jano, ne trebaš mi. Zar ne vidiš, Jano, Patrik je seo pored mene, znači izabrao je mene. Slušaj, Maruška, samo ti sanjaj, nismo zajedno. Maruška, jesi li čula? Patriče, šta radiš posle škole? Hoćeš da idemo u bioskop, možda? Ne, Patriče, bioskop nije dovoljno cool, ajde da se vozimo motorom, moj brat ima jedan.
Ostavite me na miru, niste mi interesantne. Jeste li čula, devojke, idemo u teretanu nakon škole sa Patrikom? Ej, meni ne treba teretana, cool sam svakako. Wow, kakvog drugara imamo u razredu. Baš je odlično što Dijana ima tako cool brata. Patriče, gde si? Mama je stigla. Deset G, šta ste to uradili sa mojim Patrikom lepim? Tetka Kloj, nismo mi ništa uradili Patriku. Nismo mi krivi. Evo vašeg Patrika. Šta? Patrik? Patriče, sine! Ej! Mama, zar ne vidiš da sam zauzet? Šta? Patriče, gde je tvoja pidžama? Odakle ti ova jakna, sine? A, mama, cool sam. Da, Patrik je cool. 10G, znala sam da se moj Patrik nije trebao družiti sa vama, nikada. Tetka Kloj, ne radi ovo, nismo mi krivi, to su Dijana i 9A uradili. Da, mi smo im govorili da ne rade to. Pokvarili su Patrika. Dijana, Patriče, kreni. Mama, zauzet sam. Dijana. Tiše, zovem je. Dijana. Šta si uradila sa mojim Patrikom? Tetka Kloj, nisam ja. Patrik je hteo da izgleda ovako. Da, Dijana ga je pokušala odgovoriti. On je hteo tako da izgleda. Da, jeste. Znaš, tetka Kloj, Patrik izgleda mnogo bolje nego u pidžami. Da, ovako je cool lik. Cool lik? Dijana, uvalila si se u nevolju. Gde je Patrikova pidžama, pitam? Čiđi! U kanti za smeće. U kanti za smeće? Slušaj me, Dijana. Od danas, Patrik, i ti nosite pidžame. Tvoj slatki život se završio. Šta pidžamu? Nema šanse. Da, ima. Daj ovamo telefon. Nikada ti neću dati moj telefon. Hoćeš, daj mi ga vamo. Dijana je baš u problemu. Baš se loše osjećam zbog nje. Drugari, lajkujte i pretplatite se, a ja se moram izboriti sa tetkom Kloj. Ne želim ići u školu u pidžami i bez telefona. Ćao svima. Dijana, koliko te dugo moram čekati? Patriče, idemo kući. No one ever sees me.